Zdravo, živo. Zdravo, Ole Paunović. Srećan rad. Hvala, živ bio. Šta se radi? Evo, sejemo malo. Šta seješ? Ozimni ječam. Znamo li se ti? Ne znamo se. Da. Kaži mi, kako je prošlo kukuruz? Slaba godina. Slaba? U nas grad. Ajde, a ovo grad, da. Grad, gledaj kakvi su. Pšenica koje je kako. Deđu je grad krcao. Aha. Slaba, gde mi je. Jesi obrao kukuruz? Imam još nešto za uzrnu. Da. Klip sam obrala, ono resto imam za uzrnu. Pa a što kažu prijeti. Ljudi kad je pšenica dobra, kukuruz nije dobar? Važi li to pravilno? A, nije tačno. A? Pa zavisi si od godinu, nije tačno. Ali većinom bude, prošle godine i kukuruz bio bolje od pšenice. A šta sad seješ? Ječam, jesam. Ječam? Da, ječam. Ječam žela. Jeste. Kako beš? Jeste. Koliko imaš tu? Za svinje, ha? Daj špitar je tu. Pa bilo je deteljena pa se izgubi pa ga sad ono da ja... A ovo preko puta? Preko puta nije, to je na drugu. Komšija? Tamo imam još 50 tari. Pa jel da komasacija što nisi spojio? A nema komasacija, Vojnjagovac nije prošlo. Pa sećaš se kad je bila? Vojnjagovac nije bila komasacija. Nije bila? Maja, pogledaj. Ne. Šta će radimo s ovaj put? Ja sam jednom rekao tu pred izbori na jednog na pristega na Tursku u Kaldarmu, a on mi kaže... Šta ti to znači? Rekao, ne znam, fakultetski si obrazovan, valjda znaš šta, pa znači, krpka krpku drži, evo ga gleda, sve se otkrio. Dok je bio motokros, pošteno i radili su ga i krpili su ga, evo, te rupe, te to je sve tato. Znam, o, pa i bio sam kako to kako je motokros presto, vi ste i vodili to, da. Direktno struju gore, to tako, znate. Da. Onda su digli ruke i kao da ne postoji. Nam jurili smo ih stalno. Ne znam sad šta se događa, dole su krenuli lepo do vikendice, ne prve. Šta je ih... A što sad došlo, to li je... Tri santima da ga presvuču ceo. Ne mora da je 5, 10. 3 santima je sasvim dovoljno. Da je mazno, ovo više nema gde, ni pešica. Inače, kako se zdravlje? Dobro je da ne čim si na vazduh? Mi smo, samo da kajem još jedno... Kaži. Vrelo imamo, ne znam da li si otišao da ga snimiš, ja sam bio nameran da pozovem direktora vodovoda. Što se tiče vodostavdevanje svaka čast. I naplati sve. Gubili su vodu na rezervar, napravili su nov rezervar. Ispucao je star naš seoski koji je pravljen. Za nedelju dana su napravili nov, pošto imaju veću potrošnju struju. Dobro, da. Skupili. To su odrade. Zašto vrelo majku mu jebem ono da otideš Nenade da pogledaš? Bogu je za plaka. Vaš. A eno ti kamen gore. Lepo su uradili, gledam u Rogoz gore onaj Rogoz kanal. Odlično, da. A tako i o voda o zidove, da ti se prepije voda. Ovo... Evo da otjedeš. Oće Zoran, ja ću da mu prosledim ovo. Molim te, odi do njega. Druže, evo ti ruka. Druže, pozdravljam te. Pozdrav, svako dobro. Eto, ja se borim, eliti kajem. Sa stupoljom privredu sam 3 đaka i školu. Je li tako? Pa da. Sam li radiš? Sam. Čuvam i ovce. Imam i mehanizaciju, ali tu neka mala... Sinovi? Ha? Imaš i decu? Imam 2 sina i ćerku. Pa stari sin je otišao u Sloveniju. Ovaj sad mlađi... 4. godina je mehatroničar isto, bravo, stari bravo. Planira da ga povuče tamo isto. Bravo. Ćerka se udade na Belopolje, kao što znaš, i onda deca nek se... Ko beše im je prezime? Stančić Novica. Stančić, pa da. Da. Koje mi smo radni od Stančić i gore Acka. Da, bre, Aca, da. Koje si godiš? 6.4. O, ti si mlad. Ma, ja... Ti si mlad, dečko, za mene. Hvala Bogu. Da, živjeli, stari. Čao.